Bašta kulturnog centra renovirana je cela. Pored prostora za mlade, urađen je i jedan kutak za one najmlađe, koji sadrži ljuljaški i tobogan. Tu je i fontana, okružena zelenilom i cvećem za ljubitelje prirode. Kako kaže direktor kulturnog centra, u Bašti će pored koncerata i raznih drugih kulturnih dešavanja biti organizovane i 3D projekcije. Ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane drage da 8. jula budu gosti ovdje u kulturnom centru i da vide zapravo šta smo mi to uradili, šta je ova institucija zapravo i radnici kulturnog centra, šta su sve uradili. Verujem da će biti fascinirani onim čime smo mi, zapravo koliko smo mi ovdje uradili u kulturnom centru. Pozivamo sve one koji se bave kulturom, sve mlade ljude, sve one koji žele da zajedno sa kulturnim centrom ovdje promovišu kulturu, vrata su im otvorena i ovaj prostor upravo koji je zajedno, koji je gradski i koji je namijenjen svima, ne samo ovdje nama zaposlenim u kulturnom centru. U toku Ramazana Bašta će biti otvorena svake večeri posle iftara, a u toku nedelje, kako kažu iz kulturnog centra, bit će organizovana najmanje 2 do 3 dešavanja. Posle Ramazana Bašta će biti otvorena i preko dana.